Ova zemlja se gasi. Hvala vam na velikoj podršci koju ste nam pružili na izborima. Hvala vam na tome što verujete u našu Srbiju. Hvala vam na tome što nam dajete toliku snagu, jer mi bez vas ništa ne bismo mogli da uradimo. Ova zemlja se gasi. Vi ste naša snaga i ja vam obećavam da ćemo dati sve od sebe, da ćemo pošteno da vodimo zemlju, da ćemo odgovorno i hrabro da vodimo zemlju, da bismo zajednički mogli da slavimo bolju, lepšu i uspešniju Srbiju. Ova zemlja se gasi. Ali nismo svemogući, nećemo moći sve da rešimo. Ova zemlja se gasi. I samo vas molim da razumete da to nije naša krivica. Ni luk jeli, ni luk mirisali, bit ćemo krivi svima. Ali nećemo da kukamo i nećemo da se žalimo. Ova zemlja se gasi. Ići ćemo pravo i hrabro napred za normalnu, pristojnu, za Srbiju pobede. Ona se gasi i to će biti trend koji će se nastaviti. Rasprodajom će se doći od dela para da se to gašenje malo uspori. Ali možete samo jednom nešto da prodate, ne možete više puta.